This is number three. Poštovani gledalci, dobar dan. Počinje još jedna emisija Kolevka znanja. Ove nedelje naša ekipa posjetila je ekonomsku ugostiteljsku školu Vuk Karadžić u Velikoj Plani. Oni su obeležili svoj dan škole, mi smo i to propratili, a naravno pričali smo i o svim aktivnostima u ovoj obrazovnoj ustanovi. Prava prilika da čujemo nešto više o ovoj školi, o njenoj tradiciji, od kada postoji i koliko učenika sada ima. Mi smo sad nešto tražili po arhivi našoj, da znamo tačno koliko godina postojimo, i otprilike ono prvo ekonomsko odeljenje je oformljeno 1958. godine, septembra meseca. Tako da evo 57 godina kako postoji škola. Kasnije je ona ušla u sklop obrazovnog centra Svetozar Marković, koji je 1991. 1992. godine smo se izdvojili, sve tri škole, srednje škole na teritoriji Velika Plana su sada posebno, tako da ekonomsko-ugostiteljska škola Vuk Karadžić je sada samostalna. Imamo negde oko 430 učenika, pet obrazovnih profila, to su komercijalista, turistički tehničar, tehničar obezbeđenja, kuvar i konobar. Evo, približavamo se i kraju školske godine, čuli smo koje profile ova škola nudi, recite nam kako je iskustvo, šta je ono što je najtraženije među novim generacijama, koji je to profil najpopularniji? Mi smo pokazali odličan upis prošle godine, mi znamo kakva je kriza, da kažemo kriza što se tiče dece, odnosno učenika u Srbiji, Srba je sve manje, tako da imamo problem sa upisom učenika. Svi znamo, gledano čisto praktično, da nama norma nastavnika zavisi od toga koliko učenika upisujemo, jer ne možemo da formiramo odeljenje ako imamo 8 ili 10 učenika. Tako da mi smo prošle godine imali skoro 80% upis. Mislim da smo jedni od boljih na teritoriji cele školske uprave. Međutim, tamo gde smo prošli malo slabije, to je obrazovni profil konobar. On je inače na teritoriji cele Srbije prošao loše, jer to stalno ponavljamo, uvek misle da konobar može da bude svako. Znači, mi smo srednja stručna škola i ove godine umesto 30 konobara upisujemo 15 i upisujemo 15 poslastičara. Mi smo imali taj obrazovni profil pre jedno dve godine, je izašla poslednja generacija i sad smo ga opet vratili, zato što da biste imali neki obrazovni profil, morate pre svega da imate resurse, odnosno kabinete, nastavno osoblje, racionalizacija se sprovodi u državnoj upravi na teritoriji cele Srbije, tako da Ministarstvo prosvete ne odobrava tek tako lako da se upisuju različiti obrazovni profili, ali pošto smo mi sve imali, ove godine im konkursu izašlo da upisujemo 15 konobara, 15 poslastičara. Ono što je zanimljivo je najveća zainteresovanost, to sam ja onako sasvim slučajno, pošto sam videla pre dve godine da škripi nam oko trgovaca, škripi konobari, i menjala sam obrazovni profil trgovac za četvorogodišnji obrazovni profil tehničara obezbeđenja. I evo upisujemo sada, upisali smo drugu generaciju ove godine i to je za nas zaista nešto novo. Područje rada tog smera je pravo administracija i ima dosta sporta. Tako da nam se upisuju sportisti i imali smo juče u okviru dana škole sjajnu prezentaciju ovog obrazovnog profila. Oni imaju borilačke vištine, imamo, mislim, najkompetentnijeg nastavnika, jer taj obrazovni profil postoji još u dve ili tri škole u Srbiji. Tako da on sjajno s njima radi to borenje, karate, judo. I oni su prezadovoljni i tim za marketing radi, naša škola radi marketing od početka godine, zahvaljujući aktivu ugostitelja za svaki neki događaj mi napravimo ovako jedan izložbeni sto, tako da naša iskustva sa poslednjih tih marketinških akcija, imali smo u Smederevskoj Palanci u nekoliko škola prezentacije, i se pokazalo da je tehničar obezbeđenja trenutno najtraženiji obrazovni profil. Turistički tehničar i komercijalista standardno, znači to uvek upišemo 30 turista,
24, pošto su komercijalisti još uvek u ogledu, 24 komercijaliste i konobar, kuvar, kuvar takođe, sve traženije zanimanje. Upisaćemo ih, upisali smo prošle godine 30, nadamo se tome i ove godine. Znači, pozivam sve učenike koji završavaju sada osnovnu školu, ako se još uvek nisu odlučili, srednja stručna škola je uvek jedna prednost više. Ja sam nastavnik srpskog jezika i književnosti, ja sam završila srednju stručnu školu i posle toga upisala književnost i ništa mi nije to smetalo. Važno je da kada upišu određeni obrazovni profil, to bude nešto što ih interesuje i što oni vole i da sa radošću dolaze u školu. A naša škola zaista pruža puno toga što se tiče nastavnika, potpuno su okrenuti deci, sekcija, van nastavnih aktivnosti. Mislim da smo jako, jako atraktivni, tako da, kažem, oni koji se nisu odlučili, neka se slobodno jave. Ja sam imala posle tih prezentacija marketinških u Smederevskoj Palanci nekoliko roditelja koji su nas tamo, učenici su nas su videli i onda su poželili da dođu u školu. Znači, kogod ako nije siguran, roditelji sa decom mogu da dođu samostalno, da se meni jave lično, moj broj je na sajtu, telefona, da obiđu u školu, da vide kabinete, da upoznaju nastavnike. Mislim, tiče se njihove budućnosti, tako da smo i tu potpuno otvoreni što se toga tiče. Evo, čuli smo koje sve profile škola nudi, a nešto što je trenutno aktualno u školi, a pomenuli biste ovom prilikom od nekih aktivnosti redovnih, šta je trenutno ono što je na programu i u planu? Da, pa evo, kruna našeg, da kako kažem, marketinga i našeg rada je naš dan škole. Prošle godine ga nismo proslavljali zbog majskih poplava, jednostavno nije bilo umesno, niti vreme, niti prilika. Tako da ovde iza vidite sve ono što su gostitelji, naši gostitelji, nastavnici, deca pre svega, učenici uz pomoć svojih nastavnika napravili. Vidite ove skulpture od hrane, to je tehnika carving, to se retko gde srećete, retko koji gostitelj zna da napravi. Pomenula bih novine, izdajemo dva broja godišnje, jedan izađe otprilike kraj prvog polugodišta ili početak drugog oko Svetog Save i jedan sad, i u tim novinama našim školskim koji se zove Naše rukotvorine su sve aktivnosti koje mi imamo u toku čitave godine. U ponedeljak je bilo još jedna promocija, odnosno deo projekta Kuhinski kalfa, ne znam da li ste čuli, mi četvrti put učestvujemo, to je projekat RTS-a gde oni pozivaju ugostiteljske škole sa teritorije cele Srbije. U čemu je prednost naše škole? U tome što imate negde oko 80 škola u Srbiji koji imaju obrazovne profile ugostiteljstva. Međutim, retko koja škola može se pohvali ovakvim restoranom, kuhinjom koja je urađena po najsavremenijim standardima, znači školska radionica, kuhinja, ovaj restoran preko puta je kabinet u kome učenici izvode vežbe iz kuvarstva i zahvaljujući tome mi možemo da na adekvatan način pružimo pravo obrazovanje učenicima, držimo se naravno nastavnog plana i programa, oni kuvaju svakog dana i na vežbama i na praktičnoj nastavi ono što piše u nastavnom planu i programu. Iz tog razloga smo mi već četvrti put pozivani da budemo deo tog projekta Kuhinski kalf. Oni su bili tu u ponedeljak, snimali su, to ide naravno na jutarnji program. Ja se nadam da će danas ekipa RTS-a doći da ovo snimi. Zatim, prošle nedelje su nam bili Kuvarska federacija Srbije, Ujedinjeni kuvari Srbije, to su ovi iz Pakline, Jovica Jovičić iz Paklene kuhinje i trojica šefova restorana iz poznatih beogradskih hotela i restorana. Oni su ovde imali prezentaciju, video prezentaciju učenicima mediteranske kuhinje, a zatim su doneli sav svoj materijal, hobotnice, ribe, sve začine, ušli u kuhinju, sa njima kuvali, tu su propratili naši lokalni mediji i to je zaista bilo sjajno, deca su videla nešto što, oni uče na nastavi, uče bazu, ono što je osnovno. Sve je, u životu čovek treba stalno da se usavršava i da se izgrađuje, tako da sad imali prilike da vide i nešto drugo. Sekcije rade, naravno, dramska, recitatorska, zapažene uspehe na takmičenju iz recitovanja, zatim učenica je osvojila drugo mesto na takmičenju iz istorije, otišla na takmičenje republičko iz istorije,
puno toga, takmičenjem gostitelja, ne mogu sve i da nabrojim. I recite mi još za kraj našeg razgovora, danas pored ovog izložbenog stola koji prisutni mogu da vide, šta će još biti na programu? Mi smo juče imali sportski dan, pošto znate mi smo srednja škola i mnogo učenika putuje i ne možemo, imamo i nastavu, ne možemo da ispratimo da sad, znate, nisu nam svi učenici iz Velike Plane, tako da smo juče imali sportski dan i kviz koji su priredili turistički tehničari i komercijalisti, a danas je ovaj izložbeni sto, vidite, hor vežba u pozadini, ja ću malo da pozdravim goste i da svi probaju ovo što su naši kuvari danas spremili. Današnjeg okupljanja. Dobrodošli u naš školski restoran, jedan od najreprezentativnijih objekata ove vrste u našoj okolini. Naš dan škole zapravo je počeo još juče i obeležen je nizom raznoraznih aktivnosti, prvenstveno sportskog karaktera, pa su tako odigrane fudbalska i rukometna utakmica protiv ekipe gimnazije, a učenici obrazovnog profila turistički tehničar pripremili su i kviz opšteg znanja. Međutim, ni to nije bilo sve. Učenici obrazovnog profila tehničar obezbeđenja su u fiskulturnoj sali izveli pokaznu vežbu iz borilačkih veština. Današnji koktel i proslava predstavljaju krunu ovog susreta jer su se i učenici obrazovnih profila, konobar i kuvar, takođe potrudili da doprinesu tome da vi danas ovde uživate svim svojim čulima. Ipak, pre nego što do tog trenutka dođem, držat ćemo vas još malo u iščekivanju, pa ću pozvati direktorku škole Aleksandru Ilić da vam se obrati u ime ove ustanove. Kada smo pravili spisak zvanica za današnji našu svečanost, naš dan škole, upravo škola je rešila da to budu samo prijatelji. I drago mi je da vas je ovoliko, prijatelji Ekonomsko-ugostiteljske škole, dobrodošli još jednom i u moje ime. Pozdravit ću kratko zvanice, predstavnike lokalne samouprave, drago nam je što su sa nama, zatim predstavnike Ministarstva prosvete,
republičkog prosvetnog inspektora gospodina Radojka Gačevića, predsednika školske uprave u Požarevcu gospodina Dragana Tošića, predstavnika, članove našeg školskog odbora, članove saveta roditelja, članove đačkog parlamenta, zatim predstavnike javnih ustanova, privrednih subjekata i drugih socijalnih partnera, predstavnike medija, televiziju RTS, radio televiziju Plana, televiziju Laki, televiziju Jesenica. Moje drage direktore škola i direktorku predškolske ustanove, zatim nastavničko veće, zahvaljujući kome je škola danas na poziciji na kome jeste, i naravno sve učenike naše škole. Samo ću da vas kratko podsjetim na aktivnosti koje smo imali u prethodne dve godine, jer prethodni dan škole se nije održao zbog majskih poplava. Puno toga smo uradili, nametnuli smo se kao lideri ne samo u našoj opštini u okviru srednjih stručnih škola, već i u čitavoj školskoj upravi. Formirali smo kabinet za vežbe, kuvara, kabineti za turističke tehničare, deo restorana u kome se mogu vršiti ugledni i ogledni časovi, medijske prezentacije, nabavljeni računari za kabinete informatike virtualnog preduzeća, uspostavljena saradnja sa srednjim školama u Gornjem Milanovcu i Beogradu i sa srednjom školom u Sopotu. Imali smo veoma važan seminar Praksa i propisi. Zatim, učenici naravno učestvuju u mnogim takmičenjima. Jedno od njih je bilo regionalno takmičenje recitatora i republičko takmičenje iz istorije. Nedavno smo ugostili članove Ujedinjenih kuvara Srbije, a u ponedeljak se snimao četvrti serijal Kuhinskog kalfe, projekat koji organizuje Radiotelevizija Srbije. Tradicionalno, naravno, učestvujemo u svim manifestacijama na teritoriji naše opštine i pružamo stručnu podršku i tehničku brojnim socijalnim partnerima. U narednom periodu planiramo proširenje saradnje sa srednjim stručnim školama istih obrazovnih profila, zatim dalje stručno usavršavanje zaposlenih i konstantno savremenjavanje školskog prostora i nastavnih sredstava. Uz želju da nastavimo i da i dalje budemo lideri u oblasti ekonomije i ugostiteljstva, još nam je bitnije da nastavimo da se bavimo obrazovno-vaspitnim radom kao primarnim ciljem našeg postojanja. Ja bih sada želela da se posebno zahvalim nekim ljudima. Rekla sam da su danas ovde sa nama prijatelji škole. Mi smo naučili da trajemo bilo kada situacija nije posebno sjajna, da iz toga izvlačimo pozitivne zaključke i da se svi menjamo. Naravno, pre svega mislim na nastavno osoblje. Još jednom se zahvaljujem svim zaposlenima ekonomsko-ugostiteljske škole na doprinosu da ovaj dan bude kruna svih događaja i aktivnosti koje smo ostvarivali u prethodnom periodu. Posebno ću se zahvaliti sada uručivanjem lepih zahvalnica i ručno pravljenim jednim malim poklonom koji je uradila naša koleginica Marija Ivić. Prvo zahvalnicu primit će opština Velika Plana i Dejan Šulkić ispred nje. Predsednik nije tu, primit će... Ja molim Dragana Tošića da dođe da primi i odnese našoj načelnici Dragoj, koja danas nije u mogućnosti da bude sa nama, našu zahvalnost. Ne znam da li je neko od tih podruma Radovanović danas sa nama. Nisam videla, ostavit ćemo to. Stočarsko-veterinarski centar, naši prijatelji iz Velike Plane, ne znam da li su stigli, ostavit ćemo za kasnije. Sigurna kuća koja vozi našu decu gde god treba, Jugoprevoz,
Hvala vam sa uvijek odličnim cenama. Agencija Sigurnost, prijatelj ove škole, molim Miku da dođe, on je inače nastavnik u našoj školi. Podršku mnogim projektima, pozivam direktorku da primi zahvalnicu. Udruženje Kraljevina Srbija. Crveni krst, Velika Plana, ja ovdje da mi kažem da smo mi jedna firma. Štamparija i digital foto Stefan Zorex. Medijska kuća RTS, molim da neko dođe da primi našu zahvalnicu. Radio televizija Plana. Televizija Lakim. Radio televizija Senica. Samo ću kratka još, bit ću kratka, da pohvalim još jedno nastavničko veće Ekonomsko-ugostiteljske škole i da uručim nekoliko zahvalnica i njima. Stručno veće za srpski jezik i književnost, likovnu kulturu i muzičku umetnost. To su aktivi, odnosno stručna veća koja su pokazala izuzetno angažovanje prethodnih godina, izašle su nam i novine, to sam zaboravila da vam kažem. Zato pozivam Stanislava Damjanovića da u ime aktiva za srpski jezik i umetnost primi zahvalnicu. Zatim stručno veće za ekonomsku grupu predmeta i predmeta iz oblasti turizma, predsjednica aktiva Tanja Petković. Stručno veće za fizičko vaspitanje pozivam predsjednika aktiva Milana Đukića kao i Bobana Obradovića da obojica dođu i prime zahvalnicu. I na kraju, da bi ovaj sto danas izgledao ovako kako izgleda, vidjet ćete uskoro. Zahvaljujem se posebno stručnom veću za stručnu grupu predmeta iz oblasti ugostiteljstva i pozivam predsjednika aktiva Gorana Stanisavljevića i Biljanu Rančić da dođe i prime zahvalnicu. Vidjet ćete pozadi ove skulpture
od hrane, voća i povrća. Ne znam da li jedna Srbija, da li jedna škola u Srbiji to radi, u pitanju je tehnika carving, tako da Biljana Rančić je zaslužna za to i hvala im od srca. Na jedan poseban način učenicima naše škole koji su u prethodnom periodu ostvarili značajne rezultate. To su dve recitatorke, Anđela i Tamara Branković. Anđela, zaboravila sam prezime. Anđela Terzić i Tamara Branković učestvovala je na regionalnom takmičenju recitatora, kao i Milica Marković koja je bila druga na republičkom takmičenju, druga na regionalnom takmičenju, odnosno okružnom iz istorije i plasirala se na republičkom takmičenju i mi ćemo ih nagraditi tako nekim simboličnim poklonima. Ovo su kišobrane note sa logom naše škole i nadam se da će oni biti zadovoljni. Evo ovdje iza nas upravo možemo da vidimo jedan bogat izložbeni sto koji su pripremili upravo učenici ove škole. Ti si učestvovao u izradi svega ovoga, kaži nam koliko je to dugo trajalo i kako ste vi sve to uspeli da pripremite? Pa trajalo je u proseku oko 2 dana, juče i danas. Najjuče su se vršile pripreme, a danas se završni radovi. Sa drugarima iz odeljenja i profesorima uspeli smo sve da završimo u najbrže vremenu, da stignemo do... Reci nam, koliko vas je učestvovalo u izradi? Pa oko nas 15-ak. I kaže mi, šta sve ovdje možemo da vidimo na ovom stolu? Možemo da vidimo kanape, ražne pogače, pastrmku, poslastice, torte, jaje u majonezu, jela sa roštilja i kako kifle i tako. I kaže nam, ovo je način da vi pokažete zapravo svoje znanja koje stičete. Koliko vi svakodnevno vežbate ovakve stvari ili ovo samo u izuzetnim prilikama kao što je ova svečanost? Pa vežbamo sa mogućnostima naše koje su u školi i tako, ali kad su ovako neke svečane prilike onda pokažemo najviše ono što umemo. Inače ovako vežbamo samo kad smo u mogućnosti, kada ima namirnice i ostalo. Evo, od tvojeg druga smo čuli kako su tekle pripreme da bi ovo sve ovako izgledalo. Reci nam ti tvoje utiske, kako je protekla čitava priprema i kako si sad zadovoljna ovim izgledom? Pa, sviđa mi se ovo što smo odradili, što smo uspjeli ovo sve da završimo na vrijeme i kako treba i nadam se da se sviđa. Reci mi, koliko dugo ste ovo sve pripremali? Pa, prošle nedelje smo počeli, četvrtak, petak i sada. I kaži mi, ovaj način da vi pokažete znanja koja stičete ovdje u školi, da li to inače radite ili samo ovako izuzetnim prilikama? Pa uvek to spremamo, učimo, spremamo i onda vidimo rezultat našeg učenja. Ovo je, tako reći, tradicija u ovoj školi svake godine za dan škole. Kakve su reakcije ljudi koji dođu ovdje i vide se ovo? Pa odlično, sviđa mi se sve i uspjeli smo nešto. I da li ti možeš da nam kažeš nešto više o samom stolu, šta sve tu ima i šta sve mi danas možemo da vidimo? Pa, razbarali smo povrće, ribe, pecivo, salate, torte. Evo, pomenula si razbaranje povrća, kaži nam koliko je to komplikovano i koliko treba vremena da se savlada to? Veoma komplikovano, mi nismo još uvijek savladali to, ali tu su profesori naši da nas nauči sve. Svima koji su ovome prisustvovali, zahvaljujem se na ukazanoj pažnji i izdvojenom vremenu, a ujedno ću vas i pozvati da uživate u nastavku programa, svemu onome što su učenici naše škole pripremili za vas i još jednoj pesmi školskog hora koja se zove Zaspo Janko. Uživajte.
Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili, a tiče se ekonomsko-ugostiteljske škole Vuk Karadžić u Velikoj Plani. Gledajte nas i sledeće srede u istom terminu. Mi ćemo pričati o nekoj novoj školi i o nekim novim dešavanjima iz oblasti obrazovanja. Doviđenja. Dragi